Ljudi, estradna scena gori. Od otkazanih nastupa i porodičnih sukoba do velikih radosti i emotivnih ispovesti. Sve se dešava upravo sada. Ako mislite da ste sve čuli, verujte mi, niste. Ana Nikolić otkazala je svoj veliki nastup u Crnoj Gori, publika razočarana, menadžeri besni, a sukob sa Raletom dodatno je podgrejao priče da Ana ozbiljno razmišlja o pauzi usred sezone. Da li je u pitanju iscrpljenost ili nešto mnogo veće, vreme će pokazati. Dok se neki povlače sa scene, drugi slave najveće životne pobede. Pevač Deni Boneštaj objavio je da uskoro postaje otac po 6. put. Estrada ga već zove čovek sa najviše naslednika, a fanovi mu šalju samo najlepše čestitke. Da estrada nije samo glamur pokazuje i Neda Ukraden, koja već dugo ponosno nosi 2 diplome. Ali sada je otkriveno da nije jedina. Njene kolege sa scene imaju skrivene akademske titule, pa se sve češće postavlja pitanje da li će uskoro na estradi biti važnija diploma nego hit pesma. I za kraj jedna od najemotivnijih priča. Snežana Babić Sneki otvorila je dušu i govorila o svojoj deci. Njena ispovest bila je toliko jaka da je i voditeljka emisije završila u suzama. Fanovi poručuju: Sneki, tvoje emocije su nas dotakle pravo u srce. Eto ljudi, estrada nikad mirna. Od suza do radosti, od otkazanih koncerata do novih života, sve staju jedan dan. Pišite u komentarima šta vas je najviše šokiralo, Anin otkazani nastup ili Denijeva vest da postaje tata po 6. put.